Blatfus. Bešte noge, usreću vas. To je jedna jako ružna rečenica, a i srećom retko se čuje, zato što ne mislimo mnogo o svojim nogama, a trebalo bi. Imamo nešto, nekih posledica kao čizma glavu čuva, šubara je kvari. Međutim, očigledno je da glava ne misli baš često o nogama, a noge su strašno važne. Blatfus je i stari izraz jedan koji je nekada korišćen češće i označava čovjeka koji ima ravne tabane. Nekada je to bila sasvim ozbiljna falinka, inače je vrlo neugodna, jer takav čovjek nema dobru. Nije stabilan, teško se kreće, ne može dobro trči, ne može dobro se odražava, slabiji u sportu. I uopšte ima jednu kariku koja ga ograničava. Kažu da u stara vremena, pre jedno 100 godina, takvi ljudi nisu išli čak ni u vojsku. Tako da su oni koji su imali ravne tabane i bili imali blatfuse, bili na neki način i srećni. Kasnije su ortopedi izmislili cipele, vežbe, doktori izmislili, tako da blatfus nije više tako neugodna falinka, ali i dalje smeta. Noge su uopšte jako važne, pa ne kaže se za badava, kaže nije ni za šta izdale ga noge. Taj ne može više ni da korača, ide nogu pred nogu ili ošantavio je sasvim, bangav je kao neka raga. Kad smo spomenuli rage, raga znači mator, bangav konj, i konji boluju od ravnih tabana, odnosno ravnih kopita. Takvi konji se zovu ravnaši i njima se spuste kopita do žabica. Žabica je onaj osjetljivi deo kopita, mekani, tako da ti konji ošantave na prednje noge i nisu više ni za što, tako se baš kaže. Jako ih je teško izlečiti. Međutim, ljudi leče ravne tabane, rekli smo vežbama, cipelama, a postoji i čitava škola sada na zapadu koja propagira da se ide bos, kad god se može. Što smo mi radili, kad smo bili mladi, išli po prašini, po pesku, potrčali po travi, što je jako lep osjećaj. Međutim, sada doktori, recimo Americi, preporučuju da se ide bos i po asfaltu. Navodno, svaki dodir bose noge sa zemljom je blagotvoran za dobro držanje kičme, za pravilan hod i uopšte za dobro zdravlje. Video sam specijalne cipele koje su u stvari više liče na rukavice za stopala od tvrde plastike koje ljudi koriste kad je lepo vreme da baš u njima hodaju po betonu, po tvrdom materijalu i doktori razvijaju ozbiljne teorije da je to najbolje za naše zdravlje.